Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Kako je? Evo, dobro. Hvala Bogu. Moje ime je Jovica. Koliko ti godina? 19, sad u oktober puje. Gdje živiš? Na Kosovu ovdje u Štrpću, selo Sušić. Koju školu imate? Ugostiteljski tehničar. Imaš još neke kvalifikacije možda? Pa mogu da radim bilo koji posao. Jel imaš vozačku dozvolu? Nemam još, ali sad te treba polažem. Pa imam radno iskustvo još? Pa u građevini imam pomoćni radnik, znači. U građevinu se dosta razumio. Da li imate porodicu? Imam. Imam oca, majku, 6 brata i 6 sestri. Ko se u porodici radi ako nije tajna? Ne radi niko, pa ja zato tražim posao. Čega živite? Od socijalnu pomoć i dječje dodatke. Ja nemate pasoš, državljanstvo, čije? Državljanstvo srpsko. Srpsko? Da. Dobro, je srpski pasoš, ali? Jeste. Sada nemam pasoš, tek treba da vadim samo, zato pitam šta treba dokumenta za pasoš i to. Zašto hoćeš da radiš u Rusiji? Pa ovde nema posla, ovde je teško, ne može da se nađe, pa sam čuo i tamo da se dobro plaćaju. Pa bih hteo da radim tamo. Koliko si spreman da ostaneš? Pa, dok ima posla, toliko. 6 meseci, 9 meseci, bilo, mislim, nebitno, samo da radi. Ima neko da garantuje za tebe? Pa nema. Što se vratiš ove, da nećeš ostati ove u Rusiji? Pa garantuju tebi ove. Mislim, ja sam za sebe garantujem, vratio bi se. Pa vratio bi se zbog porodice, ne više. Pošto malo daljine nedostaju. Kad bi mogao da počne da radiš najranije? Završi se sa pasošem i tako dalje. Pa kad bi završio, ja bi se javio tim. I mogli bi da krenemo. Dobro. Važi onda, hvala vam puno. Prijatno. Prijatno, doviđenja.